Šta nam je pola godine života sa pandemijom donelo? Šta smo naučili? Čega se odrekli? Kako se život sa koronavirusom odrazio na naše mentalno zdravlje? Kako na porodične i druge odnose? Do kada ćemo živeti na oprezu sa preventivnim merama kao delom naše svakodnevice? Gosti teme jutra su danas infektolog Dragan Delić i psihoterapeut Nevena Čalovska-Hercog. Dobar vam dan i hvala što govorite za N1. Dobar dan. Doktore, pre svega da krenemo od, evo imamo i nove mere, danas stupaju na snagu. Kako po vama funkcioniš u ovom trenutku, koliko daju rezultata i da li su, evo ako tako mogu da kažem, usvojene kao deo neke rutine? Pa ovo su i neke planske promišljene mere, ali su dosta iznuđene mere. Ono što je dobro posle ovih 6 meseci, mada se mnoge drugačije govore, mi znamo sve o ovom virusu, sve ono što treba da znamo, mislim da je to nauka, savremena nauka, tehnologija omogućila i spoznali smo sve to. Mi tačno danas znamo koliko virus može da opstane u spoljašnjoj sredini, znamo posle kog vremena sunčevi zraci mogu da redukuju njegovu infektivnost, znamo koje su dezinficijansna sredstva koje mogu taj virus da eliminišu, znamo kolika razdaljina i koliko minuta su bezbedni kad je u pitanju komunikacija među ljudima, znamo ulazna mesta za ovaj virus, kao što su vežnjače, znači konjunktive, nosna sluznica, orofaris, znamo znači kliničku sliku i patomehanizam te kliničke slike, malo smo insuficijentni u terapiji, to je neosporno, na tome sve je neophodno što treba da znamo, mi to znamo, to smo naučili. Koristimo li to što znamo? Mnogi govore o trijumfu. Pa koristimo, pa sad pitanje kako se sve to plasira javnosti i koliko to javnost prihvata. Sigurno da postoji jedan problem, a to je jedan hroničan problem. Od početku se taj problem javio, to je jedno hronično nepoverenje, sumnjičavost prema odlukama kriznog štaba i uopšte ono što država radi. Što naravno nije dobro, što urušava same te protivepidemijske mere. Naš narod sam po sebi je sumnjičav. Svi sve o svemu znaju, svi o svemu pričaju, svi su informisani. Na drugoj strani napravljene su neke greške od strane kriznog štaba koje su rezultirale gubitkom autoriteta pa i poverenja naroda prema tom kriznom štabu. I kad se to spoji i naš mentalitet koji je takav kakav jeste, to je taj, kažem, uvek hajdučko-uskočki temperament, onda sve to rezultira time da te mere se sprovode ali parcijalno, nedovoljno i zbog toga imamo mi stalno prisustvo ove virusne infekcije u našoj sredini. Gospođo Hercog, mnogo toga je se promenilo, je li tako, sa dolaskom pandemije. Mnoge mere, mnoge rutine u svakodnevici su praktično promenjene ili nestale. Kako u ovom trenutku, kakav je vaš utisak prosto, do koje mere je ova situacija uticala na našu svakodnevicu, na naše mentalno zdravlje? Znači, neko je u prvom trenutku i ljudi su i ekstremnim strahom ili ekstremnom reakcijom. Međutim, kako... Zamolit ću vas samo da se približite malo uređaju da bismo vas bolje čuli. Hvala vam. No, kako ovo traje već 6 meseci, mi sad imamo i fenomen adaptacije na ovu situaciju koju ne prihvatamo, koja nam je nametnuta i koja nas suočava sa tim da smo izgubili. U stvari smo suočeni sa gubitkom dosadašnjeg, pređašnjeg načina života. I nekako u ovoj situaciji ne možemo da se oslonimo na stvari, na ponašanja, na koja smo bili ranije naviknuti i za kojima smo posezali ranije u situacijama kada smo bivali ugroženi. Tako da je ovo globalno nova situacija koja traje, bremenita velikom neizvesnošću koliko će to još trajati. Da li je to možda i najveći problem ili izazov upravo kada govorimo o nekoj očuvanju mentalnog zdravlja, odnosno stabilnosti? Svakako, jer ponovo imamo problem sa vezom. Ako možete ponovo. Osnovna paradigma mentalnog zdravlja je stabilno i predvidivo. Imamo problem sa vezom. Probaćemo ponovo da dobijemo gospođu Hercog. Doktore, kažete sve se praktično zna o virusu. Da li onda možemo da predviđamo uopšte kako će se stvari dalje
razdvijati i do kada bismo mogli zapravo da živimo u ovom jednom izmenjenom režimu? To je karakteristika naše sredine, što ništa nije predvidljivo i pored toga što se gotovo sve zna o ovom virusu. Čini se da smo mi u ovu pandemiju ušli nepripremljeni i organizacijalno i kadrovski i prostorno i materijalno. Da smo imali taj podcenjivački, čak malo šaljiv odnos prema značaju ove virusne infekcije i sve to loše počelo. I to je na neki način sve ovo vreme daje posledice na našu psihologiju, naše razmišljanje pa i naše ponašanje. Onda su takođe došle neke greške posle toga, naglo popuštenje svih tih mera prevencije. Tako da se stekao utisak da to baš nešto i nije tako ozbiljna virusna infekcija. Međutim, to je velika greška. To je toliko velika greška da to na apsolutno se vraća kao bumerang. Ovo je za mene što se ovo dešava na ovoj planeti. Znači, nije samo greška u našoj sredini. To je za mene veliki poraz savremene civilizacije, jer ovo je moglo da se spreči u startu, naravno, a i kad se pojavilo, moglo je toliko da se redukuje da nemamo ovakve i medicinske probleme, i ekonomske probleme, i socijalne, i etičke. Pa znate šta, trebalo je više pameti, više odlučnosti, više organizovanosti i više shvatanja. Postoji jedna velika zabluda na ovoj planeti, a pogotovo i u našoj zemlji, da je vreme infektivnih bolesti prošlo, da je to jedna arhaična medicinska grana i da je to nešto što se lako razrešava. Međutim, činjenica da nas stalno opominju pojedine epidemije pa i pandemije, da to nije tako. Ja ću vam reći, samo od 1580. godine 32 pandemije gripa su bile. Prema tome, kao oni kažu, mi ne znamo šta su pandemije. Pa ako ih nismo naučili šta su sada pandemije, nećemo ih ni dalje naučiti. Prema tome, infektivne bolesti donose veliku, veliku opasnost. Ja to već govorim godinama, da treba da spremimo i infektivne klinike, i infektivne odeljenja u Srbiji, pa i Torlak, da sve to bude spremno za ovako nešto što će se desiti. Ovo je bilo potpuno sigurno da će se desiti. Ovo su takozvane zoonotičke bolesti. U ovom trenutku 3500 virusa u našoj humanoj medicini je ušlo iz životinjskog sveta. Ovo je sad recimo 3500 prvi virus koji je preskočio barijeru vrste. Pitanje je ko je sledeći virus? U ovom trenutku u životinjskom svetu postoji 320.000 virusa. To je potrebno samo vreme da ti virusi mutacijama promenama svojim postanu prijemčeni za nas. Kroz koje se krećemo. Jeste, to je jedno mikrobno more u kome svi mi plivamo, cela planeta. I videli ste koliki problemi postoje u prelivanju infekcije. Znate, recimo, Crna Gora 40 dana nije imala infekciju. Posle toga se prelila infekcija u Crnoj Gori. Znači, jednostavno, granice više nisu prepreke. Dovoljno da neko sedne u avion iz Indokine za 2-3 dana ili možda i kraće, dođe u Evropu i da se proširi infekcija. Prema tome, moramo računati na prelivanje tih infekcija, moramo računati na te zoonotičke bolesti koje postoje. Znači, to su zoonoze. Po ovom trenutku reći vam, u slepom mišu, koja je neki način optuženi za ovaj virus, u ovom trenutku slepi miš ima oko 200 različitih virusa. 6 virusa, recimo, pripadaju korona grupi. Prema tome, realno očekivati da jednog dana ili za koju godinu još neki virus uđe u humanu medicinu. Prema tome, moramo biti spremni. Jer kad kažem spremni, moramo biti prostorno. To moraju biti nove, moderne, infektivne klinike sa sobama sa negativnim pritiskom, sa puno jedinica intenzivne nege. To moraju biti kadrovi koji će biti edukovani u subtropskim, tropskim krajevima, da znaju pojedine bolesti koje će doći, recimo, kao što će doći katadenga, recimo, to je hemoragična groznica. Treba se spremiti za tako nešto, dobra dijagnostika koja će biti dostupna, efikasna i tako dalje. Znači, puno tih stvari. Treba spremiti Torlak na kraju krajeva. Ja godinama govorim da ta institucija je od nacionalnog značaja. I sad se pokazalo ponovo to da Torlak nije mogao da isprati sve stvari koje su bile neophodne u ovom trenutku. Na tome treba se spremiti za ove pandemije. One će biti. Za mene možda to nije dilema, samo pitanje koji će virus i kada će taj virus da se pojavi. Dakle, jedno veliko prilagođavanje. Gospođo Herzog, uspostavili smo ponovo vezu. Nadam se da nećemo imati problema kao malo pre. Koliko smo se, prema vašoj oceni, teško je naravno dati uopštenu ocenu, ali koliko i kako smo se prilagodili zapravo na sve ove izmenjene okolnosti. Doktor sada priča o tome da zapravo, ako tako mogu da parafraziram, smo u jednoj epizodi kakva može da nam se desi ponovo i u budućnosti.
Pa, mislim da smo se prilagodili na način da su se razvili zaista različite forme i anksioznosti i subdepresivnosti. Ono što moje kolege referišu jeste da je ogroman broj ljudi koji reaguje sada više manje strepnjom i strahovima, ali više nekom potištenošću i razdražljivošću. Tako da se suočavamo sa nečim što bi se dijagnostički čak moglo podvesti pod dijagnozu blage depresije. I što jeste nekako ispunjava kriterijume da se postavi dijagnoza baš i poremećaja, što je različito od onoga kada kažemo normalna potištenost ili normalna subdepresivna reakcija. Suočavamo se sa tim da se ljudi bude zamoreni, bez entuzijazma, oni obavljaju svoje zadatke i nekako komuniciraju međusobno, ali kao da su izgubili entuzijazam, kao da su izgubili zadovoljstvo, kao da je uvek prisutan neki fon napora i taj doživljaj iscrpljenosti i negde je na ivici da može zaista i da proizvede ozbiljne simptome. I utiče, rekao bih, na sve sfere života, je li tako, i na porodične odnose i na druge međuljudske. Apsolutno. Kako prosto, da li postoji, ako mogu da kažem, neki vid prevencije narušavanja, pre svega odnosa u porodici, ali onda i drugih odnosa, pošto svi ostvarujemo brojne kontakte? Brojne kontakte, ali većina kontakata sada, barem i ovih profesionalnih i socijalnih, je sada svedena na drugi način komunikacije. Evo kao što i mi danas komuniciramo, pa imamo smetnje na vezama. Čovjek je negde socijalno biće i mnogo mu je važno da ima doživljaj čitave relacione teritorije, i miris, i ukus, i pokret, i atmosferu, i klimu, što nekako ipak tehnologija zakida. To je jedan element. Drugi element je koji može da nam posluži zaista da se, da kažemo, na dobar način izborimo sa anksioznošću i sa depresijom, jeste da napravimo ritam, predvidivi ritam svoje svakodnevnice. I koliko god to delovalo jednostavno, banalno i beznačajno, ono zaista pomaže. Dakle, raspored časova. Apsolutno jedan raspored aktivnosti, jedan minimalna perspektiva od toga šta će se dešavati danas, sutra i za koji dan. Također je važno sačuvati sposobnost negde barem minimalnih sati kvalitetnog sna, to je preduslov, naravno, spavanje. Zatim, ishrana je veoma bitna. Mi znamo da u ishrani postoje komponente koje nam pomažu da se u centralnom nervnom sistemu sintetišu takozvani neurotransmiteri, takozvani hormoni sreće. Nisu uvek antidepresivi, nije uvek Prozak lek, znate. Mi se možemo i sa dobrom ishranom i sa negde nekim organizovanim, da kažem, cirkadijalnim ritmom, možemo sebi pomoći da ne potonemo u depresiju. To ponovo podrazumeva jedan raspored i plan. Doktor, evo čujemo i svakako siguran sam da oko sebe svako ima dosta primera problema sa spavanjem, između ostalog. Hoćemo li mirnije spavati kada budemo zvanično dobili isprobanu i efikasnu vakcinu? Kako da ne? Znači, ja sam pobornik vakcinacije kao najvećeg otkriće u humanoj medicini do sada. Na tome, ranije, vidite, bilo potrebno 8 godina da bi se došlo do nove vakcine. Znači, 8 godina istraživanja, ispitivanja da bi se došlo do vakcine. Pa toliko bilo je, recimo, i potrebno i za lekovi po 10 godina. Međutim, medicina je toliko napredovala, to je sva sreća. Te nove tehnologije su omogućile da u mnogo kraćem roku dođemo do kvalitetnih, efikasnih, imunogenih vakcina. Sva sreća u tome što su Rusi pa i Englezi radili na vakcinama protiv MERS-a i protiv ebole, koje hara u subsaharskoj Africi. Prema tome, ta iskustva sa nosačima, a to je pre svega adenovirus koji izaći sa vakcinom. Pa imamo trku dobre, to je po meni jedna pozitivna trka i kvalitetna trka, to su zaista van serijske istraživačke ekipe, kakav je nekad recimo bio i Torlak, to moram reći. Na tome i to treba pozdraviti, to je po meni zdrava konkurencija, na kraju kraja bit će mjesta za sve. Proizvodnja jedne kuće neće omogućiti sigurno vakcinaciju
stanovništvo ove planete u brzom roku. Znači, potrebno je više tih proizvođača, sve će to biti kvalitetne vakcine, postoji zaista veoma strogi zakoni. Ja tu ne sumnjam da će naša agencija za lekove i medicinska sredstva poštovati zakonsku regulativu kojom su radili sa evropskom zajednicom. Prema tome, to su stroge normativi koji jednostavno određuju šta koja vakcina ili koji lek ispunjava sve te zakonske uslove da se može primeniti. Naravno, kad se to dobije, onda je to nešto što će promeniti ovaj tok pandemije i iskreno verujem da će vakcinacija krajem ove godine, početkom naredne godine, bar ovu virusnu infekciju neki način dovesti do kraja, apsolvirati kao jedan medicinski, ne samo medicinski problem. I od trenutka kada vakcinacija počne, kada budemo dobili dakle, taj okvir kada budemo dobili isprobanu vakcinu, od trenutka kada krene imunizacija, koliko i da li to uopšte možemo reći je potrebno za povratak u kakvu takvu normalu? Pa, znate šta, prvo vidjet ćemo da li je to jedna ili da su to dve doze. Obično posle dve, tri nedelje, četiri nedelje stekne se taj imunitet, to jest organizam odgovori stvaranjem, produkcijom odgovarajućih antitela protiv tog virusa. Prema tome, realno je očekivati da veoma brzo, po završetku te vakcinacije, ovaj problem više neće biti aktualan. Gospođo Hercog, da vas pitam i o odnosima još unutar porodice. Dakle, roditelji imaju izmenjeni način rada, gotovo u potpunosti. Deca su imala jako, a da se tako izrazim, dinamičan završetak prethodne školske godine i sada početak nove. Šta je ono na što roditelji, evo to je dodatna obaveza za njih, jel tako, i da prate nastavni plan i program, ali i da vode računa upravo o tome kako deca čitavu situaciju doživljavaju, kako da sačuvamo i partnerske odnose, kako da sačuvamo i decu, odnosno odnos sa decom. Nekako instrument je uvek komunikacija. Znači, ne plašiti se razgovarati o onome što nam smeta i ono što vidimo da su problemi. Prepoznavati aktivnosti i stvari koje nam znače, koje nas povezuju. Zaista je ova situacija sa decom i sa školovanjem kao nekakav sociološki eksperiment. Znate, deca su se ranije najviše socijalizovala u grupi vršnjaka prolazeći kroz školske aktivnosti. Tu se učilo i kako da budu solidarni i kako da se takmiče i na koji način da rešavaju konflikte. Znate, taj jedan interaktivni matriks koji nudi školska sredina sada je dramatično promenjen i redukovan. I roditelji su svesni toga i pokušavaju to da nadomeste, ali su i roditelji istovremeno, kažem, stavljeni u jednu novu situaciju. Potpuno se izmenio, na primjer, atmosfera i jedan, kako da kažem, atmosfera u kući, u porodici gde roditelji rade i vrlo često rade od kuće, pa onda deca idu u školu, isto tako online. Tako da nekako se stvarno... Jel možemo da kažemo da nas zapravo čitava ova situacija uči nečemu i šta bi to bilo? Uči nas svakako. Bude i zaključak. Svakako. Svakako nas uči, uči nas i nekako nas čini osetljivim na ograničenja, ali osetljivim i na naše mogućnosti. I zaista je zahtev da pronađemo načine da ostanemo i osetljivi, da sačuvamo smisao, da sačuvamo zadovoljstvo. To je u stvari zaista put ka mentalnom zdravlju. Doktore, šta je po vama nauk čitave ove situacije, odnosno šta nas je naučila pandemija do sada? Pa to je problem globalni. Znači, cela planeta je postala jedno zaista malo veće selo. Prema tome, ne može se izolovati jedino ako živimo na pustim ostrvima, što se sad pokazalo. I ono što je takođe meni veoma bitno, to je da mora da bude više timskog rada kad se radi o borbi protiv ovake pandemije. Čini se da mnoge institucije, organizacije zdravstvenog sistema, pa naših udruženja, su nekako neaktivna van svega toga, da li svojom krivicom ili ih krizni štab neki način nije konsultovao. Mislim da nedostaje mi aktivnost, recimo, epidemiološke sekcije Srpskog lekarskog društva, nedostaje mi aktivnosti lekarske komore koja treba da brani interes lekara,
jer došli recimo zbog toga što ne postoji odbrana lekarske profesije, da su se lekari, mladi lekari, vanserijski lekari koji su s prve linije odbrane sami udružili da bi ukazali neke probleme. Nedostaje mi recimo Zdravstveni savet Srbije koji je po našem zakonu najviše stručno telo u zdravstvenom sistemu Srbije. To mi nedostaje mi neke institucije koje su kao u nekom horskom ćutanju, što ne dopusti u ovakvom trenutku. I mislim da krizni štab mora više da konsultuje struku. Ne treba biti sujetan. Postoje mnoge vododelnice prilikom odlučivanja o epidemiološkim merama. Te raskrsnice zahtevaju veliko iskustvo, veliko znanje, veliku opreznost. I nije loše da u tom trenutku članovi kriznog štaba konsultuju i ljude koji su van kriznog štaba, a koji su van serijski epidemiolozi, recimo, ili neke druge specijalnosti. Znači, meni nedostaje taj timski odnos prema ovom problemu. Evite, ovaj problem je trebao sve nas da ujedini u ovoj zemlji Srbiji, pa i u svetu. Međutim, ovaj problem za divno čudo nas je dosta razjedinija. Da, mnogi su očekivali da će se desiti upravo suprotno. Iskoristio bih samo, evo, da pošto nam i vreme ističe, da završim sa gospođom Herzog, da li je i u porodici potreban taj timski rad koji pominje dr. Delić? Apsolutno, čuši ovo što je rekao profesor Telić, imala sam asocijaciju da se to dešava i u porodicama, znate. Umesto da se ujedinimo, nekako se polarizujemo, takmičimo, namećemo, a zaista je rešenje u nekakvom i u saradljivosti, i u razumevanju, i u empatiji. Zaista je potrebno objediniti različite perspektive u zajednici, pa i u porodici, naravno. Mnogo vam hvala na vremenu oboma za našu današnju temu. Psihoterapeut Nevena Čalovska-Hercog i profesor dr. Dragan Delić bili su gosti naše teme jutra. Budite u nastavku uz N1 i Novi dan.